Rudar Branko Čokorilo jedan je od žrtava stravične nesreće u rudniku Soko, a njegovi prijatelji iz rodnog mesta kažu da je on predosećao tragni dio. Sinoć je pozvao druga i u šali rekao, hajde da popijemo neku, možda sutra poginem. Prepričavaju poslednje Brankove reči prijatelji. Pričao nam je da je pre nekoliko dana rekao supruzi da mu spremio delo za sahranu, pošto mu nešto ne sluti na dobro. Eto vidite šta se dogodilo. Tragedija. Bio je dobar čovek koga je volelo celo selo, priča prijatelj. Porodica stradalog zavijena je u crno. Mi nemamo mnogo informacija, samo su nam javili da je nastradao. Znali smo da uvek postoji taj risk poslednjih dana kao da je predosećao nešto, rekli su nam iz porodice. Nesreće u rudniku se, podsjetimo, desilo oko 4 sata izjutra, a u nesreći je poginulo čak 8 rudara.